sam dijete, odakle, ne znam odakle da počnem. Kako sam ja počeo da sviram ovo, da pevam po tom belom svetu. Samouk, nigde nisam ni učio. Okrenuo bio na traške. Levo, ja sam levoruk. Okrenuo na traške. Otac kaže, šta to raš? Pouči. Pa di na traške. I tako, koliko sam naučio, toliko, uglavnom sam radio svi 40 godina, dok nisam došao do 70. E sad, eto, ajde da snimim, to sam trebao pre da ostavim za pokolenje. Malo nek vidi koji mi je bio deda. Ali eto, okasnio sam, ali dobro je, nije kasno nikad. Nisam još ošao u večno lovište. Sad ćemo da pevam nešto od starih stvari. Ovo sam naučio od osamog, a on je rođen 6. godine prošlog veka. Oh, dragoj znaju.
Yes, it's lost it, sorry, let's go.
znao
grudima, da je gleda. Thank you.
ti samo dušo.
pošao. Danas se nalazimo na Mašanovom ranču kod unuka od Mašana iz Minjaka, Baće, a o tome malo više će vam reći samo. Pa šta da ti kažem? Nazvao sam ja lično Mašanov ranč da ga ja oživim. Nisam rođen, ovo iz Minjaka sam rođen, ali ovo sam i provodao i trčao Bosanog i čuo stada, vište ove šume okolo, u svakoj šumi ja sam se peljio i na Brestovi, na Jasenji, svašta sam radio. Odgajio se ovo Bosono, trn me u vode, ništa, kod da ništa ni bilo. I volim ovdje, sam ovdje, sad povukao sam se eto, od ovog sviranja, aktivno što sam radio. I sad za svoju dušu, da malo to ostane unucima, pravunucima, ako hoću da čuvaju tu te kasete, nek čuvaju, pa nekad pogledaju djeda. A inače, samouk sam, tu sam pogrešio veliko. Nisam učio nigde da sviram, pa kako nabadam, tako nabadam, nisam školovao glas. Mogao sam da pevam lepo, da sam se školovao. Meni je 71. godina, eto, čuo si kako može da se otpeva nešto. Da li valja ili ne valja, i to nije važno, moje je prošlo. Gazim 71. pa nije samota, iako nešto nije u redu. Razumem. I tako da ovdje na volem, ovdje na malo imam to ovaca i šta znam, svinja, koza. I prekratan sam tu. Zim idem kući, opet jedva čekam kad će proleće, 1. april. I ja se oba. I tu sam volim, dođem i društvo, uvijek ima nekoga. Deca dođu, malo ređe do duše kad radu i tako to, zato ja idem stalno kući svaki dan. I eto Rajko, šta da ti kažem? E dobro, Baću, kaži nam, kako posle ovih 71. godina tebi, bar si tako rekao, i posle toliko, posle 55 godina aktivnog pevanja i sviranja... Dobro, nije baš 55, ali 50. A dobro, nije problem, nećemo gledati za godinu, dve. Kako, bez mikrofona ranije se pevalo, bez pojačala... Pa, uživo, prepevane svadbe, nespavane noći i hvala Bogu, evo i danas dani čujemo dobar glas. Šta
šta ti kažeš na sve to? Pa da ti kažem, za te noći i te bez pojačala, nemoj mi ni pitati. Tu su stare svadbe, i sam znaš, po 3-4 dana. Bez mikrofona, bez pojačala, bez ičega, bez ostavljana, noge otekle, ko u trudne žene. 3 noći, 4 dana nema pustanja. I, a nas je bilo 6, 7 godina nismo se rastavljali. Bilo su 3 iz Minjaka i 3 iz Salaš. Ovaj jedan iz Minjaka je, nije više među nama. I jedan iz Salaša i on je među nama, ali ko da i nije. Evo ova dvojica se još držu. Iz Minjaka jedan. Samo sam ja ostao još. Zadovoljavam i sebe i oko mene, ko me ovako poželi da čuje. A inače, 20 godina bez mikrofona smo pevali. Bez mikrofona 20 godina. Posle sam ja uzeo pojačalo, oni otišli na drugu stranu, nisu htjeli da učestvuju, nisu htjeli ni da pomognu. Ja sam nekako zagazio u to vreme i koštalo to mnogo. I počnem osnivati svoje drugo društvo. Tražio ovo mlađe ljude, tražio oko sebe i jače. Da bolje svira od mene daleko. Jedna kad sam ja počelo ozvučenje, ja nisam više za pratnju. Ja uzmem, da sviram solo harmoniku, ja uzmem elektronku i pređem na pratnju. I pratim, i onda pratim pevačicu, drugi glas i šta ja znam. I tako sam davorio do skoro. I ali moram da te pitam, posle 1000 pesama ispevanih, ja, koje ja znam da ti znaš da pevaš, jedna je izdvajala se od svih tih i možeš ti to da objasniš, jednom sam te samo ugledao. To je stara pesma i vjerovatno. Ona mnogo ni stara, ali je nekako se meni zalepla. Ja koju pesmu osjetim da volim. Ja nju od jedan red naučim. A koja mi ne leži ili ne volim, 100 puta pratim pevačicu, ne ostaje u mojoj glavi ništa. A ovu sam čuo sam jedan red. Samo gledao, na tebe se kradom nasmejao. Svud te tražim, a dani prolaze,
na srcu si nam ostavila, e pa ženo. Tu se na nju nadovezuje ova, želeo bih da te sretnem, posle kad si je ugledao, verovatno da bi je želeo da sretneš posle toga. Pa to je to, to je isto pesma. Želeo bih da te, želeo bih da te pitan kako ti je. Da. Pa ne znam sad kako je, ona treba da kaže, ili je lepo ili nije, uglavnom. Meni je lepo, jako sam ugodna. Znaš što, volim, ja znam da živim, ja volim da živim. Volim lep život. Veseli moj otac, to je bio čovjek, još bio bolji od mene. I idem ja u zalog da pogodim spomeni. Znaš. I sad ja hoću da njemu nešto napišem, da se to zna. Znaš šta sam mu napisao? Voleo sam život, voleo sam sve, ali meni više nema da živim ko pre. Zato s ove scene poručujem svima da žive životom, jer ga malo ima. Pa kad sam znao da njemu napiše, što ja ne bi znao da živim? Da. I verovatno te onda sve posjeća na to pa da, ne, da pevaš pesmu Kada moja mladost prođe. Pa ima toga svega, ima i ove, pa kad umoram budem pao, pa ima ti pesama koje ja stvarno obožavam. E, svaka pesma govori za sebe. U svakoj pesmi. Ima i ljubav, ima i tuge, i žalost, i sentimentalnost, i svega ima. A to je kažem, svaka pesma govori za sebe. I ja ovo što sam peo i koliko ima još da se otpeva i šta ja znam, to ja volim da pevam iz duše, pa sad, sad kako sam otpeo i da sam dobro otpeo, nisam. To će drugi reći, meni je super. Dobro, i onda kad pričamo o tome, ajde, dobro, nema veze, s obzirom da si ti ovdje kod kolebe već godinama. I opšte je poznata pesma Zarasli su staze moje. Ti ovdje u pravom smislu ideš tim stazama starim. Eto, ove staze ja gazim, ali one koje sam gađao ranije, te su zarasle. A dobro, da. Nekada prođem kad nema rosena. Dobro, da se osvrnemo malo. Šta ćemo da kažemo za ovu pesmu Da zna zora? Posle svirke, posle ono kad već treba da svanjiva zora, jer se obično u to vreme kafanska pa pesma. Pa sad kad ja te pričam tu vazdan, možda i nije ni za snimanje, znaš. Ima tu, da zna zora, nisam bio i tako dalje. Pa u kafan, brate, ili negdje na svat, pa staj. Sad dalje da ti kažem, ne smem dalje. Da, to se ne priča nigdje, pa samo dobro. To ostaje priča za tebe, dobro, samo dobro. Ti znaš. Tako. Kada dragu ljubim ja,
zoro moja. Nešto me navelo da, evo, sad sam odabrao sam ovdje nekoliko ovih pesama pa, da, ti, da te pitam, mada ne mogu za svaku te pitati. Šta ti znači ovo, ovaj, s obzirom da si ti u godinama da imaš sinove, unučad, snaje i sve velika familija, hvala Bogu, tebi majko mislile te? E pa znaš kako, to je pesma stvarno ono što kaže, majka je jedna na svijetu. I sad, ja mislim da je ovaj... Bilkić nju snimio. Bilkić nju snimio. Nebitno ko je, nema veze, ali ti je ovaj, ja nisam bio tuđin nikad. Ali je ta pesma, ja sam vezan opasno za roditelje. Zato sam i ostao Odići na od malena i
nisam školovao ni grlo, ništa. Vezan bio za kuće, nisam znao da odem do Šapca. Eka, ranije, kasnije sam poslije počeo da morao, bio si noma ko Sirće, pa išao u Beograd, Švercao, pa tam, pa vam, i tako da sam malo ošao. Najdalje je bilo kad sam pošao u vojsku Niš, to sam išao u neslanstvo. Jedino što te neću pitati, ali usput mi je, ova mi je pesma na redu, ali ne bi, razbole se srce moje, ali pretpostavljam da si ti još uvek u onoj pravoj momačkoj snaži. Pa dobro, jeste to, ali je, ono zna, srce zna i da se razbole i jako je zdravo. I kad je ono zdravo? Ono bole, onako, mada kažu, srce ne bole nikad, znaš. Ali ono kad da bole, nije baš ni lako prebole. Kažeš, kad dođe pesma na red, kad umoram, budem pao. Jel možeš ti da se umoriš kao čovjek? Pa ne, možeš ti kao pevač? Doće tome vrijeme da neće moći. Zato je ta pesma i vredna truda i ko je snimio, Bilkić je nju snimio davno, pre 35-40 godina. Pa ja sam presnimio Novice na Gonači, šta ja znam. Ja nju volim da pevam, ja nju volim iz duše da pevam. Jer to mi dođe kao neka himna. I onda kao ovaj... To mi leži i voli me. Malo je teža pesma, zahtevna. Ali dobro, trudim se da otpevam onako kako ja mislim. Sad, da li je ona otpevana kao što je Bilki, što je Neovica i ovi, kažem ti opet, uopšte nije važno. Ja zadovoljam moje duše i moje zahtjeve. A ono što je bilo, što sam morao za drugoga da radim, i to sam radio, po njegovim željama. Ali sve je to bilo lepo. S obzirom da si peo dugo godina i... Mnogo društava promenuo, na kraju rezultat je izvorna pesma, snimio si dva CD-a koliko ja znam. Prvi CD u Hrvatskoj, je li tako? Jesu, u Boru. Pet pesama, je li tako? Šest pesama. Šest pesama. A počeli smo bili sedmo. A pevali utorak, a pevali u subotu. Ne u petak, a u subotu imamo snimam. A pevali smo u Mitrovicu sad u petak, dolazi jedan Rus, književnik neki prevodilac. I tu smo pevali pesmu specijalno napisanu za tu priliku. A nismo ni znali na pamet.
Pa smo morali držati malo da čitamo, ali nije ni to opasno. Svi u horevi, oni svi drže knjige pesama. Dobro, oni drže zbog nota i šta znam, a mi smo samo malo tekst da se malo posvetimo. Čovjek je plakao. Rusija, taj je plakao kad smo pevali tu pesmu. A taj je napisana, sam ta pesma, od ta najviše ni pevao. Drugi CD snimio ovamo sa drugom? Sa Dubljanima. A ovo je prvo sa Badovinčanima. I ovamo smo sa Dubljanima, jer ja družim se sa svima. Idem s Badovinčanima, idem s Dubljanima, u Dubli ima dve grupe. Pa sam išao i ono malo, međutim oni nešto su prsli, zatajili i tako da sam ostao svojima. Inače i oni da su, i sa njima, ja se družim sa svima. Ja volim da se družim, volim da pevam i pevaću dokle bod bude mogo. Znaš ono pesmo od Lalića? Dok mogu pevaću, dok pevam ljubiću. A kad mladost prođe, u bolu umreću. Nadam se da će tebe to zdravlje i ta sreća poslužiti još malo duže, da si nam živ i zdrav, pa ćemo se sresti u nekoj drugoj prilici isto ovdje na ovom Mašanovom ranču, odnosno zavičaj. Sada Mašanov ranč, ali mislim kod Baće, Baća zavičaj. Je naslednik, je... Mašanov zavičaj yes. Je tako. E dobro, ali ti si naslednik ovog Mašanov zavičaja. Koji djed? To je djedovina moja ovdje. Dok mogu pevaću, dok pevam ljubiću, a kad mladost prođe, u bolu umreću. Dok mogu pevaću, dok pevam ljubiću, a kad mladost prođe,
na svakog dana, pokraj mene pine. A ja za uvijeku zubom čekam iz daljine. Oh,
nikada neće. Sve što beše u ljubavi, vratiti se nikada neće. Znaj da drugu ljubi, i hvala nje ja, a ti si mi bila ljubav neverna. Da se kaje.
Zrelo žive.
ćemo krsne žalobe što ponene naše krasne. Thank you.
bude pred oltarom beživotno telo. Neka svira harmonika, ne treba opelo. Neka svira harmonika, ne treba opelo. Evo sve što sam pevao i možda i pričao i trudio sam se da ispadne što bolje. Kad nisam na vreme snimao da studijski pa da sam malo školovan, ovako sam bio sa momki i ostaću sa momim do kraja i već je kraj 70 godina. A ovo što je zapisano, to je ostalo za moju familiju i unučad i prijatelje. Pesme od zaborava, a unučima, praunucima i dalje ako budu čuvali, to će ostati zapisano. I hvala mojim prijateljima koji su me ovo izišao u susret da to snimim. Deco, živim bili, a